Dragi pčelari, dobar dan. Evo, došlo je vreme, danas je 31. oktobar, došlo je vreme da naše pčele malo prihranimo, da im damo čvrstu hranu, a to je pogača. Pogača je kupljena, evo ovako izgleda ona, ona je kupljena. Unutra ima 1 kg, ali ja se nadam da do nove godine, ako bude vreme kao danas, evo danas preko 15 stepeni vreme, pčele u najveće rade, pokazat ću i to, verovatno ćemo mi njima još da damo još koji put. Evo kako ja stavljam pogač. Mada već unazad 2 godine ne stavljam pogače da ne bi zamarao pčele. One pčele koje su veoma bitne u zimskom periodu. Ali, s obzirom da ova godina je bila dosta loša sa hranom, moramo da ih prihranimo na bilo koji način, samo da ih održimo do proleća. Šta radimo? Pogača je ovakve veličine. Ja pravim sa skalperom, evo ovako, 1, 2 proreza i 3. prorez. I taj deo ja skidam. To je ovako. I ovaj drugi. I ovaj treći. Neki pčelari ovu pogaču stavljaju u hranilicu. Ali, po mom mišljenju, najbolje je da se stavlja zajedno sa ovim najlonom. Ujedno, taj najlon i štiti društvo od hladnoće u zimskom periodu. Koliko toliko, nije veliki, ali koliko toliko zaštićuje. Evo vidite, mislim da je ovo nenormalno za ovo doba godine, da pčele su skoro sve, ne sve, ali veći broj su na letu i lete na sve strane, ali protiv toga ništa ne možemo. Pa ću ja sada da pokušam da otvorim košnicu sa gornje strane i da stavim pogaču. Znamo da ramovi idu od pčelara prema napred, a mi smo pogaču sekli popreko. To znači da ne bi došlo do toga da se podudara sa ramom i da pčele ne mogu da dođu do pogače. One se zato i seku tako. Evo, to je to. I to je ceo posao. Evo ga. One su već malo ljute. Ali su već unutra. I ovu smo snabdeli sa pogačom. Za izvesno vreme, posle jedno 10 dana, mi ćemo da pregledamo, da vidimo dokle se stiglo sa tom pogačom, što ja smatram da će one to već da pojedu. Doneli smo drugu pogaču. Pogaču stavljamo tamo gde smo stacionirali pčelu. Kod nas u ovom slučaju sa leve strane. Znači isto pravimo 3 cm, cm i pol, ne treba to posebno da se vodi računa, jer one ulaze do zadnje kapi pogače, ima da to izvuku. Evo, to je to. Ovo što nam otpada,
moramo strogo da vodimo računa da ne dođe do grabeža. Može da se desi svašta. I sad malo samo otvaramo jednu ovu gde nam je društvo stacionirano. Tu. Pčele ljute, jer trebao sam možda da napravim dim. To nisam uradio i sada može lako da se desi da dođe do nekog belaja. Jer toplo vreme one brane svoju teritoriju. Evo tu smo stavili. Tu nešto nije u redu. E, dobro.